pita o mene, reku, kugun Save, štaš tamo preko zonu među ovog čraca njim zajedno tamo. Kaže, ne valja tamo. Što ja znam, valja, ne valja, nije dobro. Imam, reku, i papire za tamo. On ne pita te, kaže, niko odi za papir. Jel znaš šat, jel ne znaš šat? Gledam ja njega, gledao mene. Odakle si ti, pitao me. Reku, iz Bosne. Kakve, kaže, Bosne, nema nikakve Bosne. Kako, reku, nemaju. Ja sam došao u Ižnje, ostavio je zdravo i čitavu. Aslio se nešto streflo, te tako govoriš. Ništa se, kaže, njoj nije streflo. Ne mare se streft onome koga nema. Ljudi moji, gledam ga i mislim se, reku, je li ovo oni element? Pa smo mater po sratu. Adresar iz džepa. Na zadnjoj stranci karta Jugoslavije. Šta je rekao? A, šta je ovo? Ili ovo Jugoslavija? Znaš šta je u sredini? Vidjam da ne znaš. Ja ću ti reći, ovo ti je Bosna i Hercegovina. Vazda je tu bila i vazda će tu i ostati. A znaš što meni kaže? Šta ti tu kaže meni? Jugoslavija, Bosna i Hercegovina. Nema to kod nas. Kod nas kaže ima, znaš ti šta ima. Samo se praviš budala. Šta, znaš ti kaže šta ima samo. Ljudi moji. Gledam ga, mislim, sam rekao da mi ne dovede ona moja manta u glavu. Samo da mi dovede, ma pokazao bi ja njemu gdje se Bosna nalazi i kako Musa deri jarca. I sad ja njega smustafio, ne znam koliko je. Ma rekao, za žagačka među rogove, pa šta bilo, ja zamanem da ga mlatnem. A on je ženčar, kaj, gdje si Bože i čovječ, ode ti Bog za kugan Save. Neka, rekao, svi su moji vozovi ošli, samo mi još jedan fali da se u Bosnu vratim i živu glavu donesem. Šta je bilo njemu tako i tako? Dobro skaj prošao. Kako, rekao, more biti dobro kad ovakve ima. Šuti, kaže, dobro si prošao. I s onim istim vozom i opet udarim. Dođem na onu autobusku stancu, a nisam se više preznajavao tražić karte za Bosne. Prva šupa, prva karta. Sjednem na onih autobus, a ljud moj me srce vankačkolje. Hoće da izleti iz ovih moje prsa, a šta je? Bosna se moja približava, moja najrođenija je. U srednje ljubim ko mater koju nikad nisam zapamtio, e tako je ljubim. A ne prođe malo, a pukla Bosna, sva zelena i čista po potokoni bistri u planini. Gledam ja onu ljepotu i mislim se rekao, gdje si čovo s brkovima da vidjaš ovo, ama sama bi te tako progutala use i požderala, e taka ti je Bosna. A ne prođe malo, dođe Mikući, pita me žena, što se vrati crni i talčne. Rekao, on men nema Bosne. On men nema Bosne, ama ima Bosne, ima i mene u Bosni, bit će valjda posla jednog dana i za mene ovako, kakvi sam. Hajde.